Hit Radio, Hit FM. Ti si tako poseban, ne odoljiš sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moj današnji gost je vaterpolista Dača Ikodinović, nekada bekvalac. Ćao i dobro mi došao. Evo, ispunio sam ti želju da budeš gost, jer si mi se žalio kako te novinari uopšte više ne zovu. Mislim, grubo i ružno zvuči, ali to je tako. Baš mi je žao, ali evo, kod mene ćeš uvek moći da dođeš. To ti obećavam. Dogovoreno. Eto, ja volim kad ovako nasmejem moje goste. Nego, pročitao sam u novinama da si odlučila da budiš lekar. Ja sam ti doktor za ljubavne probleme. Joj, budi bilo šta, samo da više nisi poznat kao bivši muž Nataše Bekvalac. Ja sam preglupo što sam možda ikad otišao odande, ali bože moj. Dačo, dogovorili smo se pre emisije, nećemo o tebi i njoj. Ona se sada udala i ima novog muža. Izgleda da je nisi dovoljno čuvao. Bio sam idiot, nisam više. Naučio sam školu. To je najljepši period moj života, tako da. I ostaće zauvek najljepši period života. Eh, sad se samo pravdaš. Zato što nisi više Bekvalac. Ajde, priznaj. Ne pravdam se sad, nemam šta da se peram. Neke stvari kod sebe nisam mogao da promenim ranije. E, lepo kaže moj tata. Žena kada zavrti mozak, to je kraj. I moramo sada, Dačo, jedan ozbiljan razgovor da imamo. A mi se, slušalci dragi, čujemo sutra. Ćao svima! Ti si tako poseban, ne odoljiš sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.